Nakon 15 godina rada u iznajmljenom prostoru, vlasnik i direktor fabrike za proizvodnju kablova Dejan Janković našao je u industrijskoj zoni Zaječara odlične uslove da proširi i poveća svoju proizvodnju, ali i zaposli novih 60-ak radnika. Vrednost investicije je negde oko 1,5 miliona evra. Planiramo do kraja godine, ako to bude sve bilo kako treba, imajući u vidu da i virus je paralelno pored nas tu sa ovom izgradnjom, da do kraja godine završimo što tiče spoljnjeg uređenja i da zatvorimo i pokrijemo halu, a tamo početkom godine bi već trebala neka probna proizvodnja i puštanje zvanično fabrike u rad. Grad Zaječar obezbedio je na prostoru industrijske zone neophodne energetske i komunalne uslove, a paralelno sa izgradnjom ove fabrike radiće na uređenju pristupne infrastrukture. Ovo je dobar primer, voleo bih da što više naših ovde ljudi iskoriste ovu zonu. U Zaječaru još dve ili tri velike fabrike, kada bi se otvorilo u naredne 4 godine, to bi zadovoljilo apsolutno potrebe ne samo našeg grada, nego i okolnih gradova. Buduća fabrika kablova na 5000 kvadrata biće kompletno završena u naredne 2 godine, a snabdevaće tržište energetskim, signalnim i takozvanim negorivim kablovima, koji se sve više koriste u javnim objektima jer povećavaju bezbednost.